Evo imam tu pored sebe novine Vesti. Želim da počnem s tim zato što dok sam živio u Parizu i počeo tek da učim srpski jezik, ja sam nekoliko puta nedeljno putovao do stanice Gare de Lyon da kupim vesti u Parizu. To su novine koje izlaze na dnevnom nivou u našoj dijaspori. I tada još sam mislio kako je moguće da u Parizu mogu da nađem svaki dan novine na srpskom. I tako vežbao svoj srpski, tako naučio i ćirilicu. Danas ljudi sve više i više čitaju, informišu se preko interneta. I ne samo na platformama, nego sve više i više na društvenim mrežama. Ono što je zajedničko svim platformama iz dijaspore, internet sajtovima, to je da su jedinstveni, drugačiji su. Važno je da se ističemo, da se razlikujemo od ostalih medija. Informišete srpsku zajednicu u Austriji, vi jedini imate razne informacije iz Linca, iz Beča, koje mi u Srbiji nemamo. I onda vi ste u prednosti. I onda ljudi će vas čitati zbog toga što će naći na vašem sajtu, na vašim društvenim mrežama, ono što ne mogu da nađu nigde drugdje. Znači, biti jedinstven, drugačiji. Zato budite ono što jeste, ostanite verani svojoj misiji, a mi se pratimo na društvenim mrežama, gledamo se, a nadam se u realnom životu uskoro i vidimo. Veliki pozdrav!